imam utisak da se dešava da ljudi zbog toga što je to teže merljivo, teže napraviti nekako jasnu metriku iza koje možeš da staneš, da se onda ustežu zato što u stvari veruju da CFO očekuje da dobije isti business case kao što dobije od inženjera. I da onda, zbog toga što ja očekujem da moj CFO od mene traži tačan return on investment, tačnu cifru i da sve mora u cifru da se slaže, ja izbegavam da uopšte u tu temu merenja ulazim i onda i ono što bih mogla da merim, ne merim zato što to nije dovoljno dobro. Znači imamo tu neku vrstu perfekcionizma. Ja imam takav utisak. Meni je recimo mnogo značilo kada sam pročitala citat koji kaže nije nam cilj, znači ne pokušavamo da damo savršen odgovor, pokušavamo da smanjimo neizvesnost. I merenje nam služi da smanjimo neizvesnost. Nekada ćemo moći da tu neizvesnost smanjimo na 10%, nekad ćemo moći na 50%, ali i dalje, iako je samo na 50%, i dalje vredi ako ne može bolje. Eto, to je, i onda sam htjela da proverim moju hipotezu, da ovaj CFO razume da nije HR lako merljiv i da ne očekuje nužno u brojku da sve se podudara kao što bi očekivao kod inženjerskog slučaja. Tako je. U suštini i kod inženjerskog slučaja, ako ćemo iskreno, tu ima dosta obećanja koja se možda u budućnosti neće desiti i opet dosta nekih naduvanih pretpostavki, ali kod HR-a je dodatno nezgodno to što zaista te pretpostavke moraju da se prave u nekoliko koraka, ne bi li se došlo do neke ili kvantifikacije ili nekog dobrog storytellinga koji će neko, ajde da kažemo, da onako, da kažem, da banalizujem, proguta. I suštinski, ajde da uzmemo neki, na primer, vrlo jednostavan primer. Vi uvek morate da imate zaokruženu priču i trudite se uvek da vizualizujete to što pokazujete. Ja recimo sad mogu vama da ispričam kako evo ovde lepo vidim šumu i kako je tu livada, ali suštinski ako bih vam pokazao sliku, to bi bilo mnogo delotvornije. Slično je i u biznis svetu. Trudite se kad pričate nešto da ima zaokruženu priču, ali i da vizualizujete. Takođe, jako je bitno da pre nego što odem konkretnije da isključite emocije. Znači, prosto čim krenete da jako idete na taj deo što je i prirodno, HR je jako blizak ljudima, tu je dosta komponenti uključeno, ali jako je drugačije ako kažemo ljudi nam odlaze i ako je to sve u suštini što imamo, ljudi nam odlaze, ajde da uradimo to i to, ili ukoliko kažemo, turnover nam ima negativan trend već 6. mesec. Uradili smo istraživanje i došli smo do zaključka da 65% toga je zahvaljujući tome što naši supervizori, odnosno ljudi nisu zadovoljni svojim prvim nadređenim i negde smo došli do toga da ti supervizori možda nemaju dovoljan nivo zrelosti na toj poziciji, ali takođe mi smo utvrdili da zapošljavanje novih ljudi košta ovoliko, ramp up, odnosno dostizanje krive učenja košta toliko i toliko i nama je mnogo isplativije da idemo na jedan trening koji bi trebao po istraživanja da podigne nivo samosvesti tih supervizora i da smanji turnover, jer nama su troškovi već i ovoliko ogromni, a taj trening je u suštini kikiriki, maltene naspram tih troškova. I onda čak i da niste rekli jasno, evo treninga, on je 10.000 evra, vratit će nam se 30, jer tu u nekim situacijama nije ni moguće. Vi ste iz okola napravili vrlo realnu priču gde zaista izaziva ogromne troškove, trenutna situacija, i vi ste dali kroz root cause analizu u suštini neku vrstu predloga kako možete to da radite. I sad je u suštini sve strukturirano, isključene su emocije, pomenuli ste turnover trend, pomenuli ste troškove, znači vi ste se pred nekim pojavili kao neko potpuno relevantan, kao neko ko se pripremio, kao neko ko potpunosti poznaje materiju i ko je kvantifikovao to i negde povezao celu tu priču do nivoa da je u potpunosti ukazao na jedan rizik, kvantifikovao ga je i dao je rešenje. Tako da to je jako velika razlika između tog pristupa i pristupa gde samo, da kažemo, onako smo
jako emotivno nesrećni zato što ljudi odlaze, a mi bi morali da uradimo nešto, jeli naspram toga. Tako da, suštinski, sad zamislite još kad biste to vizualizovali u bilo kom alatu, od PowerPointa do Excela ili do nekog BI-a i pokazali lepo i trend, i troškove, i root cause analizu, mala je šansa da će neko tek tako da vas odbije ili da se sad neće uputiti ili krenuti sa vama u ozbiljan razgovor, jer prosto vi imate na kraju dana iste interese. Niko ne želi da ljudi odlaze, da imamo veliki rehiring, da imamo opet neefikasnost, jer toliko stvari može da se kvantifikuje od odlaska jednog čoveka, samo treba dobro posložiti i razumeti, ali na neki sličan način ovaj koji sam ja pomenuo.